za kraj. Evo me na železničkoj stanici Sukovo. Onako u neformalnom razgovoru, kako se kaže, saznao sam. Pokazat ću vam... Da, pokazat ću vam do signala će raditi i tu stavi. I tu, dakle, ovde se više neće raditi, zato je ovako. Neće raditi do daljeg, pa se onda nastavlja, preskače se ovo i nastavlja se tamo od Sukovskog mosta. Evo, to je informacija koju sam saznao. Inače, ovaj voz što je prošao, to su agencijski vozovi u koje se povremeno ubaca neki Turci pa se voze. I to sam saznao.